Ja sam fokus dala na knjigu, možda zato što je knjiga bila izlazak iz kriminala. Jedina opcija koju sam ja vidjela da bih mogla da se uhvatim za normalan život, izlazak iz kriminala je kao jednak izlazku iz bilo kakvog drugog poroka, iz heroina. Meri se iz kocke. Ja sam morala za nešto čvrsto da se uhvatim. Kada sam se fokusirala u knjigu, to je bio kraj. Ako se na nešto fokusiram, to je rešeno, završeno, do Marsa sižem.